Dobrodošli u Od 16 do 16 sa Soccerbetom. Iz Subotice za Arenu danas govori član ekipe Spartaka. Ja sam Nenad Lalatović, ovo je mojih Od 16 do 16. Koji vam je nadimak? Pa, imam dva, Lala i Lalat. Šta ste u horoskopu? Jarac. Kakav ste bili đak u osnovnoj školi? Onako. Sa kojom planetarno popularnom ličnošću biste se zamenili na dan? Sa Paolom Maldinijem. Koju biste super moć voljeli da imate? Da stalno pobeđujem. Vaš najveći strah? Od poraza. Dobar prijatelj među superligaškim trenerima? Vidak Bratić. Da li postoji neki partizanovac ko vam je jako blizak prijatelj? Pa jako bi volim i poštujem i Saleta Ilića i Duljaja i Vladovića, to su mi baš onako. Ali Saleta Ilića i Duljaja, s njima se više viđam. Opišite sebe kao trenera u jednoj reči. Pošten. Najpoznatija javna ličnost čiji broj telefona imate u vašem imeniku? Teško pitanje. Pa nemam ni čiji telefon. Ni čiji? Ne, stvarno nemam. Vaša najgora navika? Pa volim možda duže da spavam. Liga šampiona sa Crvenom zvezdom ili svetsko prvenstvo sa Srbijom? I jedno i drugo. Otpevajte deo pesme koju najčešće naručujete u kafani. Nedelja, šta da kažem, šta da kažem, otcu te me pita, gdje sam, s kim sam, kako sam, šta radim, šta da kažem, šta da slažem sad, tada ga ne rastužim.